Noći su se drugari imali zadatak da iznesu mišljenje o Nenadu Marinkoviću Gastosu i Sofiji Tikačenko i da odluče koga žele da nominuju za izbacivanje. Anđela Đuričić je napravila pometnju svojom nominacijom. Iskreno neću previše da dužim, jer nisam dobro i ne želim da kvarim njegove i njene nominacije. Ne mogu, nisam dobro, ne želim da pričam ništa, ostavit ću njega, poslaću nju. Teško mi je na oči, ne mogu da ih gledam ni jedno ni drugo, pogotovo njega. Bio je neko ko samo prdi i podriguje, bio je nasilan, samo sam ja tada tu bila. Ja znam šta mi oni govori iza leđa, zaplakala je Anđela. Želim da joj se zahvalim što me je ostavila, ta želja da ljudima preokrene mozak neće joj uspeti, nisam neko ko samo prdi i podriguje, nisam neko ko nema karijeru. Sada što je bila tu mi se to prebacuje, rekao je Gastos.